Ajde ja probam, recimo Siću da se sklonim ja ovdje malo kao na svoj, nemam pojma. Save, odsvikaš ti malo kad igraš protiv Sića? Pa naravno da sikam, mislim, Sića je mlada perspektiva s igrača. Opasno Znači, se on tu si igra. tu ja, ne znam, evo, Šahirom... Pazi, poješće te, pa hoće ti pojede kralja. Pojede kralja, a bez kralja ne valja. To, hoće ti pojede kralja, ako ne budeš video. Jeste, normalno. Da, dobro, u Sugeru se ne najavljuje šak, tako da... Pa ja mislim da se ne najavljuje ni u klasičnom šahu. Dobro, ima razlika. Mora da se čuti, nema priče. Kao priča o Vasila Dačkov, mislim. Vidi Da, se dobro. da, Sića je napao, nema čak ni priče o Vasila. Sića me napao bukvalno sa svih strana. I ja Ima sam više je tek uslova onomad da se čuo. brani, čoveče, Bože mili. Ne znam, Sića, šta da ja da radim sa tobom. Sićo, daj mu neki savjet. Sa tobom vidi ovo. Ti meni ladno pojedeš ovog lovca, pa to u redu. I sve kad ti pojede, ti onda nemaš ništa, ostaneš bez ništa. Sićo, kvari mu pešačku strukturu, sad ga imaš, tvoje, evo ja kao trener sa strane govorim ti. Sad mu pokvariš pešačku strukturu i on je gotov, on je tvoj. Što to radiš, Sićo, kakvi su to? Sića iznenađava sa spotezi. Sa svih mogućih strana Sića. Iznenađava sa spotezi. Pa to je Sića, vidi ovo, šak, ovam, ona. A nije lepo da ga zovete Sića, on je Milovan, gospodin Milovan. Jeste, gospodine Milovane, cijenim poštene priče. Ja. Pojete ti se... Omča oko vrata, mat visi u vazduhu. Jeremija Palik topa zatresla se sva Evropa. Zatresla se sva Evropa. Došo Švaba do Zemuna, od Zemuna. Nije očekivan, bravo Sićo.